Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moje, i u današnjoj epizodi ja opet glasam za moju omiljenu cveklu, koja nažalost nije toliko veliko zastupljena na Balkanu kako ona toga zaslužuje. A u čemu je osobina današnje epizode? Zato što ja hoću da vam predložim da mi cveklu zapečemo iz mnogo razloga. Svaku cveklu mi ćemo da zapakujemo u parče alu folije i dodamo još nešto da nam bude ukusno i aromatično. Ajmo da pogledamo. Na dno folije ja ću da stavim samo nekoliko listića ruzmarina i stavit ću malu grančicu majčine dušice. Stavit ću neoljuštene, vidite manje zubiće, onda stavit ću 2, ali ne ljuštim. I stavim cveklu. I cveklu obavezno ću da prelijem sa uljem. Tako. Da omažemo malo, da bude ulje po celoj cvekli. I sad ćemo da zapakujemo kao u kovertu ili kao bombonica, da bude sve lijepo zatvoreno. Eto, i tako ćemo da zapakujemo svaku cveklu. Cveklu smo zapakovali sa začinskim dodacima i ide naša cvekla pripremljena u rerno na 200 stepenje na sat do sat i 15 minuta, zavisno od uzrasta i veličine samog povrća. Ovako pečena cvekla, zašto ja i glasam za ovako pečenu cveklu, dozvoljava nama da sačuvamo što više makroelemenata, mikroelemenata, vitamina i svih nutritivnih vrednosti i cенности. Plus još jedan razlog, omiljeni moj razlog. Ovako ispekli smo cveklu, nismo raspakivali, ohladili i stavili smo u frižider. I tako cvekla može da izdrže do 2 nedelje. A u toku ovih 2 nedelje vi koristite tu cveklu za svakojaka jela koje ste smislili. Sve će da izdrže do 2 nedelje. Samo nemojte da raspakivate. Cvekla se ispekla i već se prohladila. I onda normalno pitanje, i šta ja da radim sa vašom pečenom cveklom? Šta god hoćete. Ajmo sad da napravimo rusku salatu od cvekle i oraha. Otvaramo našu cveklu. Tako. Vidite kako lijepo se ispekla. Vidite kako je mekana. Sad ćemo da oljuštimo i da napravimo salatu. I kao što vidite stavili smo bijeli luk. I on isto će da ide u salatu, jer pečeni bijeli luk, oj, znajte kako je to ukusno. I sad, jednostavnije, nema kud, samo narendamo cveklu i bijeli luk pečeni na krupnu rendu. A sve ostale korake poslije ćemo. I opet praktični savjet. Pogledajte, ja ne držam cveklu ovako, ja držam prste ovako. Zašto? Zato što je zaštita vašeg noktiju i našeg jela. Pečenu cveklu, a i pečeni bijeli luk koji smo stavili u cveklu, sve smo porendali na krupnu rendu i sad ćemo da pomiješamo sa orasima. Interesantna stvar će se u vezi ove salate da sve je po vašem ukusu zavisno od količine cvekle. Koliko vi ćete da stavite oraha, bijelog luka, to je sve vaša stvar. Kako je mekana, aromatična, šta da vam kažem. Znači ovdje ja imam 3 srednje cvekle. Ajde, ja ću da stavim 1, 2 i 3. I sad ćemo sve lijepo da promiješamo. Tako. Po ukusu so i biber. Sasvim malko, da ne ubijemo ukus cvekle. Po ukusu dodajemo sok od limuna.
Основа салата od pečene cekle je gotovo. Naroda, to je tako ukusno što može da se služi i kao prilog nekom jelu, kao samostalno jelo, predivno nešto. Meni se jako dopada. Ali, kad smo već rekli salata, znači treba preliv. Ajmo da spremimo preliv. Za preliv uzimamo puno supinu kašaku sa vrhom kisele pavlake, puno supinu kašaku sa vrhom gustog grčkog jogurta i jednu supinu kašaku majoneza. I sad sve lijepo da promiješamo. Korigujte preliv po svom ukusu. Evo, ja sam osjetila da meni više potrebno jogurta. Dodajem još jednu kašaku. Spremili smo na ruski način salatu od pečene cekle i zašto sam ostavila odvojeno osnovu salate i preliv? Zato što ovo može da izdrži u frižideru do 3 dana. Odnosno, ne treba da se služa sve odjednom i da se miješa. Kakvi onda izlaz iz ove situacije? Služimo u individualnim porcijama. Znači, ovo nam je osnova salate i ovako sa strane mi ćemo da stavimo naš preliv. Da nam i izgleda lijepo i da ne pobegne nigdje iz posude. I vidite, par cveklica ostavila sam ovako neraspakovano i to će da ide u frižider, zato što planiram ovih dana da spremim čorbu sa cveklom. A ovako cvekla može da izdrže do 2 nedelje u frižideru. Lijepo, aromatično, milina. Meni se jako dopada, ali po mom mišljenju ja bih ovdje dodala još i suvog grožđa koji sam prethodno potopila u toplu vodu da omekša. Biće fantazija, apsolutno. Probajte.